Pozdrav, moje ime je Željko Popović. Ja sam glavni i odgovorni urednik serijala Igre iz davnina. Nadam se da ste uživali u drugoj sezoni. Boga mi, moram da priznam, mi smo uživali dok smo radili na tome. Neko od vas je postavio pitanje, hoće li biti treće sezone? I kratak odgovor, da, bit će i treća sezona. Radimo trenutno na njoj, ali sad u ovom momentu ne želim da pričam o trećoj sezoni iz dva prosta razloga. Prvi je, mislim da nema smisla da pričam šta će se dešava u trećoj sezoni, a drugi je, prosto ni mi još uvijek ne znamo tačno šta će se dešava. Imamo neku ideju kuda će da ide priča, kako će se razvija, koji će da bude zaplet, koji će i rasplet da bude, ali i dalje nemamo tačno konkretno kako će stvari da se odvijaju. Tako da u ovom momentu je sad sve otvoreno i verujem da i vi sami imate neke ideje, predloge koje bi igre voljeli da vidite u trećoj sezoni, tako da slobodno možete i to da komentarišete, ali o tome kako da dajete predloge ću da kažem na samom kraju ovog videa. E sad, ono što bi ja hteo da pričam je o tome o budućnosti ovog kanala, šta će tu tačno da se dešava. Naravno, mi sad, pošto ćemo da pravimo treću sezonu, u suštini pravljenje treće sezone će da izgleda na sledeći način. Ići će, ajde kažemo, u 3 etape. Prva etapa će da bude prosto sešćemo da igramo igre i da napravimo izbor i da pišemo, scenario za treću sezonu. To, ja se nadam da ćemo to uspeti do kraja godine da uradimo, možda čak i ranije. I da ćemo krenuti u drugu etapu, a to je već da se uzme i da se snima. Ono što smo hteli da uradimo za drugu sezonu i što nismo uspeli, probat ćemo da uradimo za treću sezonu, a to je da uzmemo sve da snimimo, bukvalno svaku epizodu od početka do kraja i tek onda da uđemo u treću etapu, a to je da uzmemo edit i da izeditujemo epizode. Na taj način ćemo da dobijemo na kontinuitetu i bit će redovnije epizode kad krene treća sezona. Neće biti kao ovde da se godinu dana čeka između 2 epizode i ja se nadam da ćemo to ovog puta da uspemo. E sad, da bi se to izvelo, to je barem 2, možda čak i 3 godine posla, što ovako malo deluje puno i naravno morat ćemo nešto i da izbacimo usput. Dok budemo radili na trećoj sezoni, vratit ćemo se drevnim pikselima. Za sve vas koji ne znate šta su drevni pikseli, to je drugi serijal nevezano za igre iz davnina, isto se nalazi na ovom kanalu i isto se priča o igrama, ali za razliku od igre iz davnina, drevni pikseli nemaju pozadinsku priču, nego je svaka epizoda posebno za sebe. I imate na našem kanalu ove playliste i pa možete pogledati jedno i drugo. Novitet koji bi hteli da uvedemo je minizode, odnosno short video snimci, gde ćemo mi da uzmemo, da radimo recenziju jedne igre i da je sabijemo u 3 minuta, jel da? E sad, znam da postoji problematika sa short video snimcima, da oni mogu da prosto da nestanu i da vam se više nikad ne prikažu, tako da nemojte se brinuti, neće biti izgubljen materijal, nego ćemo da uzmemo te short video snimke i da ih napravimo na kraju neku kompilaciju kao deo drevnih piksela. Ono što bih još dodatno voleo da uradimo je da napravimo neku vrstu dokumentarca kako su se pravile igre iz davnina. Doduše, nisam još 100% siguran kako će to da izgleda. Verovatno će da bude 2 epizode, jedna je za prvu sezonu, druga će da bude za drugu sezonu i vrlo verovatno će biti u obliku nekog podcasta i tu ćemo malo više da pričamo o tome šta se tačno dešavalo za vreme snimanja, koje su bile ideje, kako smo došli od toga i prosto manje više šta se dešavalo u pozadini, malo više objašnjenja. Sad, ako vi imate neke predloge kako bi to moglo da izgleda, naravno, svi predlozi su dobrodošli. Sad, kad smo već na predlozima, na vašim predlozima, ja sam prilično siguran da će neko to da kao predlog i odmah da kažem, što se tiče live streama, male šanse su da ćemo to da radimo. Ja sam razmišljao više puta na tu temu da radimo i live, ali postoje određeni problemi. Prvo je to što, sam sadržaj. Ja sad da sedim i da igram igre
i da vi to gledate, mislim da bi to bilo jako dosadno, zato što ja sam takav, ja kad sednem da igram, ja se fokusiram u igru i ja ništa ne komentarišem. Znam, probao sam da se snimam, probao sam da vidim, probao sam da vidim kako bi to izgledalo i u suštini, čak i kad se trudim da radim komentar, da komentarišem što je više moguće, u jednom momentu se samo zaključam u igru i to je to, i nema reakcije. Eventualno povremeno opsujem kada se iznerviram, ali to je to. Tako da to baš nije materijal za live stream. S druge strane, mogu bi da radim neku vrstu podcasta, da pričamo o starim igrama, da pričamo o nekim detaljima šta se dešavalo u prošlosti ili čak i da pričamo o trenutnoj situaciji u gaming industriji. Da, to bi bilo izvodljivo, ali opet postoji tu drugi problem, a to je kontinuitet. Da bi to funkcionisalo, ja bih morao barem jednom nedeljno da radim taj live stream, da bi to imalo nekog smisla. Jednom mesečno je malo, neki ljudi to rade čak svaki dan, ja to ne bih mogao da izvedem s obzirom na to da imam gomilu drugih stvari koje želim da radim i jednostavno ne bih mogao da napravim taj kontinuitet da svake nedelje jednom napravim live stream, pošto vikendom ne dolazi u obzir, to nemam vremena, preko radnih dana opet pitanje je koliko mogu da izvučem. Tako da, jako su male šanse za to. Sad, ako je dosta veliko interesovanje da se tako nešto radi, razmislit ću o tome, ali inače ovako, ako će na stream da bude 5 ljudi, onda stvarno ne vredi se time baviti. Neki od vas znaju da imamo i drugi kanal, Paradise City Dub, gde radimo sinhronizacije raznih crtanih filmova na srpski. Taj kanal je prošle godine u potpunosti bio zanemaren i nismo ništa izbacili cele godine, tako da bi valjalo i tu nešto napraviti. Sad šta ćemo raditi, tu još uvek ne znam, ali to manje više nije ni toliko bitno, imamo neke projekte koje ćemo raditi i vidjet ćemo šta ćemo i kako ćemo dalje s tim. Nego da se vratimo na ovaj kanal, u suštini, kao što većina verovatno zna, je to da mi prosto radimo i druge stvari, ne možemo 100% biti fokusirani samo na pravljenje video snimaka. Znate, problem je u tome što ovo trenutno nije isplativo. Naravno, radimo mi i na tome. Ono što ćemo sigurno uraditi je da uzmemo da radimo engleske dabove postojećih epizoda, tako da ako čujete mene da pričam na engleskom, nemojte se uplašiti. Konačno nam YouTube dao opciju da možemo da stavimo engleski audio, tako da nadam se da će veća posećenost biti. Što se tiče starih epizoda, njih ćemo da radimo kako koju epizodu napravimo dub, tako ćemo da izbacimo, a sve nove epizode koje će da idu, uključujući i drevne piksele, oni će po automatu imati i engleski audio kao takav. Sad, što se tiče engleskog audija, zbog predostrožnosti YouTube algoritma, psovanje će biti na minimum, a srpski će ostati onako kako jeste. Tako da, čisto da znate da ćemo i na tome da radimo. Kao što sam već spomenuo, mi ovo inače radimo u naše slobodno vreme i svi mi imamo primarne stvari, svi imamo svoje poslove, privatne živote i tako dalje. To znači da ne možemo da se posvetimo ovom kanalu 100%. Jedini način da se to postigne je da ovi kanali budu finansijski isplativi. Sad, Paradise City Dub je nemoguće monetarizovati na ovoj platformi zato što krši neka YouTube pravila, a sa druge strane Igra iz davnina, ovaj kanal, jeste monetarizovan, ali prosto dobijemo crkavicu. Ako ćemo iskreno, i dan danas nisam vidio ni dinara od ovog kanala. Tako da, ako želite da nam pomognete, ako želite da se malo neke stvari ubrzaju, imate 3 načina da nam pomognete. Prvi način je da nas podržite na Patreonu, Patreon, kako god da se kaže. Da nas podržite na Patreonu, imate 2 opcije, da mesečno plaćate 5 ili $10. Naravno, ja u potpunosti razumem ako ne želite to da radite ili vam je prosto puno. Imate drugu opciju, a to je prosto da gledate video snimke na ovom kanalu.
da ih delite, da ih lajkujete, da komentarišete, da ih delite na društvenim mrežama, u četovima, sa svima redom. I što je veća posjećenost, to će veći procenat da dobijemo. Ja razumem i to da mnogi imaju ad blocker i da ljude smaraju reklame, ali s obzirom da pokušavamo da širimo našu publiku i pokušavamo samim tim što ćemo i da radimo engleske dabove i neko neće imati ad block i nešto ćemo i dobiti. I treća opcija je nešto na čemu još uvijek radimo. To još uvijek nije dostupno, ali nadam se da ćemo vrlo brzo imati, je Paradise City merch, odnosno majice. Za početak ćemo da izbacimo seriju majica i njih ćemo da prodajemo. O tome kako, šta, gde će biti više na našem sajtu paradisecity.com. Za sad planiramo samo na teritoriji Srbije da prodajemo majice, ali o tome će biti reči kad to bude realizovano. Za sada to nam je što nam je. Ja sad ne očekujem da sad vi svi pohitate i da nas zasujete parama i da kažete evo vam sve naše pare, samo pravite YouTube video snimke. Mada, bilo bi lepo, ali ipak moramo biti realni. Ovaj kanal nije profitabilan, nemamo sponzora, dobijamo crkavicu od YouTube-a i ono što sigurno nećemo raditi je da uzmemo i da kažemo ovaj video sada ide iza zidine plaćanja, šta god to značilo, i dok ne platite ne možete vidjeti. To prosto nećemo nikad raditi, pošto mi sve ovo što radimo, radimo iz dobre volje i radimo iz ljubavi prema videoigrama i ljubavi prema snimanju, editovanju, glumi i tako dalje. Ovaj projekat ne bi imao smisla da nas vi ne gledate. Tako da, još jedno veliko hvala svima vama koji gledate. Ne tražimo ništa za uzvrat, samo vašu pažnju i ako možemo nekom da ulepšamo dan, to nas ispunjava. Tako da, nećemo prestati da radimo s ovim, šta god da se desilo, makar i dalje ne videli ništa od ovoga. I manje više to je to što sam teo da kažem. Ako imate bilo kakav predlog, komentar, bilo šta vezano za šta god sam rekao do sada u ovom videu, ili iako i nema veze sa tim, ako imate nešto da dodate, možete da pišete u komentaru ovog videa, ili možete da se priključite našem Discord kanalu i tu da stavite predloge. To je druga opcija. I treća opcija, ako hoćete da nas kontaktirate malo privatnije, bez da drugi gledaju šta vi pišete, možete da odete na naš sajt, da odete na kontakt, da popunite kontakt formu i da nam pošaljete tako šta god da imate na umu. U suštini, manje više, to je to od mene i vidimo se nekom drugom prilikom.